Darko Mihajlov već duže vreme radi kao kamiondžija i vozi većim delom po Evropi. O tome kako naš kontinent izgleda tokom karantina, sa njim je razgovarao naš Miroslav Zadrebko. Biti kamiondžija tokom karantine je mnogo opuštenije, jer saobraćaj minimalan, pogotovo putnički. Na snimku autoputa Trst-Venecija se vidi da saobraćaja gotovo nema, slično i po gradovima. Imao sam sada situaciju da sam tovario između Preše i Bergama, tačnije mesto Rovato. Znači, sablasno je to sve kako izgleda i po tim malim mestima i na autoputu nema saobraćaja, sve to jako malo. Da li zbog smanjene potražnje ili iz nekog drugog razloga, cena goriva je drastično pala u mnogim evropskim zemljama? U nekim državama je to, na primjer, Francuska i Italija, ne baš tako mnogo, znači to je, cena je pala neki 20 do 25 euro centi, ali u nekim drugim evropskim državama je to baš osetno vidljivo. Kada je reč o kontrolama na putevima, Mihajlo kaže da su pooštrene, posebno kada je reč o putničkom saobraćaju. Putnički saobraćaj je pod velikom rigoroznom kontrolom i koliko sam ja uspeo da vidim, znači bez neke posebne dozvole nije dozvoljeno prelaziti iz jedne države u drugu. Rafovi prodavnice u Evropi dobrim delom su prazne, ali dosta ljudi ne koristi zaštitu. On se ipak pridržava uputstava pa izbegava kontakte i sa rođacima. Jednostavno, nisam iz tog razloga hteo da idem kući da riskiram da prenese možda virus na svoje ukućane, na svoje najmilije. Samim tim što imamo, sin mi je asmatičar, imam staru majku, starog tasta, tako da ne bi to bilo uopšte dobro da to uđe u naš dom. Darkov primjer bi mogao da posluži i drugima, pogotovo onima koji su do sada olako shvatali apel o izolaciji. U tom slučaju možda bi i potreba za vanrednim merama prenestala.